Pozdrav. Kanal Bakine kuhinje. Idemo danas s jednim kuhanim jelom. Napraviti bit će jedno posno jelo. Možete se slobodno razbežati, vi dobre domaćice. Besna sam čim počnem da ovo da snimam, zato što znam da to neće niko da gleda. I da svi vi koji trebate da gledate, a to vi mladi, vi sad u ovo vrijeme spavate u najveće, probudite se oko 2 sata tamo, onda prvo što radite, to je prvo se hvatate za cigarete, a ako vam slučajno neko popuši u toku noći, onda se razbesnite i sjeste se na prve koje nađete. Ako ne možete nigde, vi onda na internet, pa onda na sajtove, pa onda nalazite neke greške vi domaćice. E, da. Sad ja malo da istresem svoju negativnu energiju na vas. Ali sam rekla istinu u oči. Ili tako? Kako hoćete. E, idemo ovdje ispržiti jednu glavicu luka i jednu papriku. Kako se vakumirao. Znači da ćemo propržiti. Jako je lep recept za sve vas koji postite i volite kuvane jela i volite zdravo da se hranite. Ostanite sa mnom, družite se i naučite još jedan lep recept. Oprostite što sam ovako na početku startovala džonom, ali to me stvarno muči godinama ovima koliko već radim, koliko snimam, da se tako ponašate. I da vas kuvana jela ne interesuje, još naročito kad su posna, Bože sačuve. Ali se uvijek neko nađe, a bako, danas je posno, a ti ovdje izbacuješ neke recepte. Kao sad, ona mnogo nešto posno. A to su u stvari stari recepti koji su ranije snimljeni. Pa ja ne stignem da snimim, pa sam bolesna, pa boli me ovo, pa boli me ono, pa matora sam. Ali volim da radim, volim da se družim sa vama i dok god budem mogla, ja ću da radim. Dobro, to je to. Znači, ovo ćemo sad ispržiti, pa idemo dalje. Duše moje lepe, pričam vam to zaista radi vašeg dobra. Ubacimo i jednu šargarepu, pa ćemo i nju prodinstati. Znači luk, papriku i jednu šargarepu. Jedno 3-4 krompira koliko već ima vas, dodajte belog luka, jednu kašiku ili jedno 2 čena ovako svežega. Zatim pola kašike suvog začina, ulja, zatim malo paprike. I to ćemo sad sve izmiješati. Ovdje sam dodala pečnog lista i dodala sam jedan manji paradajz.
radi ukusa dodajemo i jednu kašičicu ajvara umjesto aleve paprike. Ovdje imam jednu kašiku instanta od spanača, sipala sam malo vode, pa ćemo sa time preliti krompir ostatkom ovoga što je ostalo i idemo sa tim u rednu na 220 stepeni jedno 40-45 minuta da nam lepo zarumeni krompir. Evo ga naš krumpir, kako je sočan, fini, volim tako kad je, vrhova. Evo, dragi moji, današnjeg recepta. Zaista je jako, jako, jako dobro. Znači, isprobajte ovo, vidjet ćete koji je ukus, ali tačno stavite ono što sam ja rekla na početku. Pozivamo sa kanala, čujemo se sa novim receptom, novim idejom. Nemojte se razbežati kad vidite da je to posno, ali posno je jako zdravo i jako dobro. Znači, ukus je zaista fantastičan. Mjesto mesa, eto, stavili smo malo šampinjona i zamenili ukus. Ljubimo vas, pišite nam, družite se sa nama, ostavite neki komentari, lajkić, imate s desne strane to što crveno što piše, subscribe, čas taknite i postali se deo velike, velike zajednice. Hvala vam još jednom, verujte mi, kad vam baka kaže, zaista je jako, jako dobro.